Pomaže Bog, braće i sestre, evo da vidimo da li je zapravo istini taj eksperiment sa kašikom. Kruži gomila informacija, gomila videa snimaka, šta je tu verodostojno, da li to nešto može da se montira. Ja ću pokušati da bude najtransparentnije do sada, pa ono, to je inače na insistiranje nekog od vas koji gledate, čisto da vidimo, da se uverimo. Eto, ja nikad to nisam niti probao, evo, ni sad pre snimanja, ono, evo, držim kašik, još uvijek nisam probao, bilo mi je bitno samo da, eto, znam da je osoba koju želim da probam ovaj test, jednostavno vakcinisana, zapravo osoba koja je moj kućni prijatelj, čovjek koji ima 77 godina, revakcinisan je kineskom, pa ćemo da li taj eksperiment uopšte validan. Evo, kašika je ovde. Sad je bitno da ti pokažeš da nemaš tu nigde nikakav magnet ispod ruke i ostalo. Znači da nemaš nigde, dobro da se vidi, jasno. Slobodno, ako možeš, podigni i majicu. Čisto da se vidi, da ne bude da lažiramo. Evo, Ina gleda i ne veruje. Ne, evo, ovo je odlično. Znači, evo, odlično, ne postoji nigde magnet. To je najbitnije, znači da nemaš nigde. Ni na ramenu, znači, evo, bukvalno nema nigde. Bukvalno nigde nema. E sad, za suci. Znači, nema, opet nećemo da ne bude da smo pauzirali. Dobro, evo, sad ćemo da pokušamo. Evo, baš me živo zanima. Au, jebote. Au. Ostaje tako? Ja ne mogu da verujem. Znači, evo da pogledajte da nije zaista nikakvog magneta. Ju, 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 ju. Au. Ajde, spusti ruku. Znači, pala. Dobro. Slovno. Slovno pusti ruku, opusti je. Znači, ne moraš uopšte da je pomeraš. Uje. Znači, nestvarno. Ja ne mogu da verujem. Znači, majke. Evo, normalno si opustio ruku i sve. Znači, podigni slovnu ruku da se vidi da nema magneta nikakvog ispod. Znači, sve je transparentno, sve je čisto. A ovo, druži. Evo. Pokušat ću, ajde, evo, ponovo iz ovoga, ajde, kažem ugla. Prvo je obrnut. Da probamo obrnut? Da, da. Eto. Evo. Gle, zakačila se ladno i obrnuto. Znači, ne mogu da verujem. Au. Pa evo, ako nešto istinito imam u ovom trenutku, da evo, da sam se ja zaprepastio tim, ja stvarno nisam još uvijek, nikad do sad nisam probao, ali nestvarno. Znači, ja ne mogu da verujem. Znači, kao da slabi, jel? Slobodno stavim ruku pored, normalno, usporedi tako uz sebe, da, to. Au. Evo. Dosta vas je pisalo, da su već neki to probali. Pa evo, da vidim. Što nekad hoće da uhvati, nekad neće. Znači, ali to je mesto, evo, mesto uboda, tačno se vidi. Znači, bukvalno tu... Tu je malo slabiji, ali zato ovde. Znači ovde neće. Tako. Znači ovde je malo slabiji. A ovde. Ovde je dosta jaka. Eto. Ja ne bih verao da mi neko, da mi neko kazao. Sad sam se stvarno uverio. Lično sam se uverio da je to istina. Ne mogu da zamislim da to... Šta su oni vama u telo stavili? Šta su tu desilo? Pa ne. Nisam samo ja, to je milionima, ali ne. Da, što najgore, to je milionima. Ljudi, hvala vam na gledanju, eto, uverili smo se, odradili smo taj eksperiment koji kruži internetom. Eto, da čisto i mi, ja sam još uvijek ne mogu da verujem da je to realno. Dobro je što je neko od vas rekao da, eto, budemo sigurni da to nešto funkcioniše, da se to nešto dešava, tako što se sami uverimo u to. Jer taj neko ko je to rekao, rekao je da sam ne veruje. Mislim, ja sam neko ko, eto, verovao sam, ali sada sam se uverio dodatno i tek sad mi ništa nije jasno i tek sad sam u šoku. Tako da, hvala vam puno na gledanju, do sledećeg viđenja, svako dobro.